Mnogo je pitanja sa kojima se žena suoči pre nego što stigne do poražavajuće spoznaje da je žrtva nasilja, jer nasilje ne ostavlja uvek vidljive posledice. A opet i te nevidljive bole više nego što je moguće iskazati. Uglavnom žene ne mogu da prepoznaju, kao što ni ja u nekim momentima nisam mogla da prepoznam da sam bila izolovana od svih svojih prijatelja, od svoje porodice. Većina nasilnika nakon napada pokazuje ljubav, moli za oproštaj i izvinjava se za ono što je učinio. Ja sam tad imala po sebi par modrica i imala sam ujed sa desne strane kako me ujeo u tom afektu. I nakon 7 dana on se pojavio sa ogromnim cećem. Nasilnik želi da uspostavi kontrolu nad svakim aspektom života svoje žrtve i neretko ta želja za kontrolom ostaje i nakon odlaska žrtve od njega. Proverava gde smo, šta smo, ko nam dolazi, zašto dolazi. Jako je teško predvideti nečije ponašanje u budućem periodu. Ja što mogu da preporučim svakoj žrtvi, ukoliko se ponovo oseti ugroženom, da se obrati pre svega policijskim službenicima za pomoć, a posredno će biti obavešten i organ starateljstva i tužilaštvo i sve relevantne institucije. Da bi postigao kontrolu, nasilnik koristi različite mehanizme i u najgorem slučaju sa manipulisanjem nastavlja preko dece. Do te mere da moje dete sad ima 11 godina, ne želi da ide kod svog oca, što mu je i rekao, i pritom ima jako teške psihičke momente. Jako je važno u svakom konkretnoj situaciji proceniti pre svega bezbednosne i sigurnosne rizike i uopšte potrebu dece da u aktualnom periodu dok traje nasilje u porodici uopšte održavaju kontakte sa drugim roditeljima. Sad što se same odluke tiče, ona je stvar procene negde stručnog tima u svakoj konkretnoj situaciji. Nasilništvo nije reakcija na stres, nije afekt, nije on ne može da se kontroliše. Nije pukao čovjek, dešava se. Nije. Sve ono što bi vam palo na pamet, da možda jeste. Nasilništvo je potreba za dominacijom i potpunom kontrolom.